Na finalnom takmičenju Srbije u ritmu Evrope, koja će biti održana u subotu, Kikindu će predstavljati naše četiri mlade sugrađanke, Ena Gogić, Ena Šošić, Milana Rajkov i Mima Menda. Kikinda će se tako po drugi put predstaviti u najvećem muzičko-scenskom takmičenju uz direktan prenos na prvoj televiziji iz Srbobrana od 14 sati pod rednim brojem 13 sa pesmom Kami Kami jermenske delegacije koja je inače prošle godine pobedila na dečijoj Evroviziji. Pesmu će izvesti naša mlada i talentovana sugrađanka, 13-godišnja Ena Gogić. Ove godine predstavljam svoj grad na ritmu Evrope, izvodim pesmu Kami Kami na jermenskom jeziku, nastupam pod rednim brojem 13. Tu su moje plesačice koje su vredno radile i trudile se da upotpune nastup i mnogo mi je drago što sam deo ovog takmičenja i što ću predstaviti svoj grad na najbolji mogući način. Pa pripreme su stvarno bile teške, ali uspjele smo da ih savladamo. Naučila sam jermenski jezik, bilo je malo teže, ali savladala sam ga i stvarno smo se sve četiri trudile na kampovima da to sve bude savršeno. Ovim putem želim još jednom da pozovem svoje sugrađane da podrže nas, naš grad i da u subotu 15.10. u 14 časova prate na prvoj televiziji Srbija u ritmu Evrope veliko takmičenje i da glasaju za Kikindu tako što će poslati poruku pesma Razmak 13 na broj 1557 i želim da se zahvalim našem gradu, gradskoj upravi, kulturnom centru i naravno Marku zato što nas podržavaju u ovom velikom projektu. Kako bi scenski nastup bio potpun, za to će biti zadužene članice plesne škole Dance and Soul. Ovo mi je druga godina kako sam u ritmu Evrope i mnogo se radujem tome zato što je prošle godine bilo samo snimanje spotova i bilo je uglavnom online, dok ćemo ove godine imati iskustvo da vidimo napokon publiku, da ćemo biti na sceni i da će to sve biti uživo, tako da sam mnogo sretna što ćemo ove godine neki više nivo. Pripreme nisu bile toliko teške, jeste bilo to mnogo znoja, truda, rada, ali sada kada malo bolje razmislim, uopšte nije bilo toliko teško, ali od prošle godine, za razliku od prošle godine, je mnogo bilo teže i mnogo komplikovanije zapravo. Podršku pri realizaciji drugog po redu projekta i ovoga puta uz lokalnu samoupravu pružio je i Kikinski kulturni centar. Pripreme su bile obimne, dugačke, ali mislim da su se naše devojke sjajno spremile i sami znate da Kikinzi negde god da idu, obično idu da pobede. Tako da ja verujem da će to biti slučaj sad u subotu. Želim da znaju da nam je zaista drago da nas upravo ovaj tim predstavlja na jednoj od najvećih manifestacija koja se odnosi na muzičku i plesnu umetnost, a naziv je Srbija u ritmu Evrope. Inače, ovom takmičenju smatram da je bitno da naši sugrađani znaju da je ovom takmičenju su prethodile veoma intenzivne pripreme, sedmomesečne pripreme, intenzivne radionice koje su podrazumevale odlazak u Srbobran, zatim trening vokala, plesa i imala sam tu privilegiju da ja prisustvujem jednoj od njihovih radionica, 12-časovnoj radionici. One imaju taj X faktor koji je potreban u ovom poslu da uspeju. Zaista su dobre devojke, pametne, svestrane, inteligentne i komunikativne, a to je zaista potrebno u ovom poslu da bi se uspelo. Kami, kami, snore, katani, heron.